Svaka nagrada ima svoje značenje. Ja ni jednu ne podcenjujem i mislim da je manje vredna. Dobro, to su posebne su nagrade kad ih dobiješ ovako za neki opus. I ja bila sam iznenađena jer sam mislila to je već sve prošlost, to se zaboravilo i iznenadili su me stvarno. Lepo, apsolutno mislim to. Da, još bi bilo lepše da imamo još uvijek neke nagrade za doprinos jugoslovenskom filmu, jer smo tako puno zajedno radili, jer smo tako bili svugde kući. O, super je izgledao. Ja dođem i kažem, o, dečko moj! I naravno, zagrlimo se. Onda smo imali svašta da pričamo o tome kako smo to radili, gde, kako je bilo, do toga šta danas, ko radi, on kaže, ja, meni se ne da više. Kažem, svaki ima svoj način. Onda o deci, gde živi njegova čerka u Ljubljani, a moja sad trenutno se nalazi u Beogradu. Kažem, ja, vidiš da možemo mi promeniti i zameniti. Svašta smo pričali i naravno, pa Mira, pa to, i onda se sećamo svih tih raznih lepih trenutaka, zabave, ozbiljnih, sve. Ja, odlično, odlično. Da, ali sad imam u stvari u različitim državama, sad su to države, ne, predstave, pa samo trčim iz jedne na drugu, imam sad tri, jednu radim, tek treba da bude premijera. No, sad je malo, možda malo previše, mislim, nema vremena. Bilo bi lepo imati koji dan za sebe, ali bit će i tih vremena dosta. Znate što, meni se čini da je jako prijatno, dobro, kratko sam tu, ali moj je utisak, ne samo zbog toga je na tako divnom i prekrasnom mestu, nego ljudi su tako otvoreni, ljubazni, jer danas su se ljudi mnogo promenili, znate, svi su nekako samo za lovom, pa taj egoizam veliki koji je nastao, pa to ne biti baš ljubazan. A to tu nema, zato je tako divno, kao ja, pravi festival na koje smo mi uvek rado odlazili, da slične misli. To je jedan jako lepo. Yeah.